Poštovani gledaoci, evo navikli ste da prethodnih dana u okviru našeg programa predstavljamo dobitnike Svetosavske nagrade iz Palanačke opštine. Ovog jutra gošća jutarnjeg programa je Danijela Milošević, pedagog osnovne škole Stanoje Glavaš u Glibovcu, dobitnica Svetosavske nagrade opštine Smederevska Palanka za prethodnu školsku i prethodnu godinu. Danijela, dobro jutro, dobrodošli i čestitke. Hvala, hvala na pozivu. Evo, dobitnik Svetosavske nagrade, ali ono što ste mi rekli da je ovo vaša druga Svetosavska nagrada. Jeste, prva u ovoj opštini, a druga u mojoj karijeri do sada. Prvu sam dobila u opštini Svilajnac jer sam tamo radila 15 godina. I stvarno je privilegija dva puta dobiti takvo priznanje. Šta evo za vas znači kada ste dobili na neki način i poziv i informaciju da ćete biti jedan od dobitnika ove nagrade, šta je za vas to predstavilo? Na neki način to je veliko priznanje od vaših kolega za vaš rad u školi i zapravo u obrazovanju. Jeste. Pa nisam očekivala, zato što sam ja u Glibovcu tek 4 godine i stvarno sam se iznenadila tome. Mislim, hvala svim kolegama, hvala direktoru. Očekivala sam da će dobiti neko od kolega koji su duže u toj školi. Svakako ima zaslužnih kolega. Tako da ovog puta sam ja, do godine ćemo vidjeti ko će biti. Svakako, a ovo priznanje za vaš rad u sferi vašeg struke pedagoga, je li tako? Da. Šta je vaš osnovni zadatak u školi? Ima mnogo, mnogo obaveza. Ima mnogo obaveza, ali stručni saradnik, da kažem, u sve se meša. Kratko rečeno, u sve se meša u smislu da pružimo podršku i deci, i nastavnicima, i roditeljima, i direktoru, i sekretaru škole, tako da svud nas ima i sve se to nešto prepliće. Najviše i prioritet je, znači, rad sa decom, pružanje podrške u učenju, da kažem, i u ponašanju koje treba da bude društveno prihvatljivo i, da kažem, nenasilno, a s druge strane i saradnja sa roditeljima i sa nastavnicima opet u cilju pomaganja deci i što bolje i efikasnije nastavi, tako da to je baš onako raznovrstan posao pedagoga. Da se sad malo usko vežemo za vaš rad sa decom, i to je zapravo i prioritet, je li tako? Da. Rad sa najmlađima, budućim prvacima koji dolaze kod vas u školu, samo da kažemo da je i vrtić i predškolska ustanova u okviru objekta škole. Jeste. U Glibovcu, ali tu je s druge strane i rad sa onim najstarijim maturantima koji izlaze iz škole. Deca koje treba da dođu, njih treba usmeriti na ono što ih očekuje tokom 8 godina boravka u školi, a što se maturanata tiče, čini se da jako je bitno to da vaša pomoć u tom nekom profesionalnom opredeljenju. Jeste. Što se tiče najmlađih, s njima se najviše, da kažem, upoznajem tokom školske godine, tako što s vremena na vreme svratim u vrtić da ih vidim, da ih obiđem, pozdravim, da vidim šta rade, i samim tim im se približavam, da deca su već naviknute kad dođu na testiranje, svi su opušteni, tu nema treme, tu nema, da kažem, nekog straha, ko je sad ova teta, šta će da bude, tako da su uglavnom deca, da kažem, onako prijemčiva su za testiranje skroz, jer su se već navikli na mene. Ima tu saradnje sa vaspitačicom u smislu nekih aktivnosti, roditeljski sastanak koji se obavezno održi bar jedan put pre testiranja, a onda nakon testiranja, kad ja roditeljima dam tačne instrukcije kako da rade sa decom, da ih pripreme za polazak u prvi razred, i na kraju postoji da onaj doček 1. septembra, za baš ono svečani doček prvaka. A što se osmaka tiče, pa da vam kažem, vremena su toliko turbulentna da je jako teško i, da kažem, i nezahvalno deci preporučivati bilo šta da upišu, tako da se ja najviše usmeravam na to da im osvestim koje su njihovi talenti, koje su njihove jake strane, koje su im sposobnosti, i uvek im ukazujem, obratite pažnju šta ćete sutra dan kad završite tu srednju školu. Da li imate prohodnost na dalje školovanje, da li imate prohodnost kao daljem zapošljavanju, znači, i kakva će biti ta primanja sutradan iz tog nekog zanimanja koje ste vi izabrali. Da li ćete moći da živite vi od toga? Jer evo, znači, kakva su vremena, sad se plate ovakve i onakve u raznim sektorima, tako da vrlo je bitno da im ukažemo i na tu neku finansijsku stranu, znači u tom izboru zanimanja i obrazovnog profila. Znači, počevo toga šta će upisati u srednjoj školi.
Decu pratite od prvog do osmog razreda, svako dete, mislim, ajte da kažem na neki način, ne baš svako dete, ali čini mi se možda svako dete kod vas dođe bar jednom na razgovor tokom školovanja. Pa ili je razgovor, ili neki projekat koji radimo, ili je ili kad ja sam u nastavi uđem da odradim neku radionicu sa njima, ili da zamenim nekog nastavnika, u principu svu decu znam, makar likom, ako ne imenom. Ipak je to mala seoska škola. Da, i što je vrlo zahvalno, eto, s te strane, da kažem da deca imaju slobodu. Ja izađem za vreme odmora da se s njima prosto družim u hodniku. Imaju slobodu da se povere, da se požale, da kažu šta ih muči, ili da kažu šta im se nešto lepo dogodilo, pa čak i neke kućne probleme da povere. Do te tačke, da kažem, dolazi ta neka bliskost dece, da dođu devojčice da se zagrle sa mnom, bukvalno kao da zagrle mamu. Što je, mislim, da kažem, meni najveća nagrada i pohvala. Kad vas devojčica sedmi razred zagrli kao mamu koju nema. Eto, na primjer, to je nešto što je meni vrhunac, da kažem, mog posla. Verujem da ste nam, eto, moramo nekako opet da se vratimo na ono što se dogodilo prošle godine u maju mesecu u školi u Beogradu, u Ribnikaru, da ste nakon toga zajedno sa vašim kolegama i psiholozima i iz drugih škola i razgovarali. I kakav pristup deci, imali straha kod dece, da li se nešto promenilo nakon toga? U školi u Glibovcu ne. Deca su bila potpuno, kako da vam objasnim, kao da se to dogodilo tamo negde, kao da to se nije dogodilo u našoj zemlji, u Srbiji. Ali razgovarali ste sa njima. Da, ali meni je bilo, da kažem, baš neobično što deca to doživljavaju kao nešto jako strano, jako daleko, uopšte nije blisko, niti oni to doživljavaju kao da bi to moglo da se dogodi, ne daj Bože, tu negde u blizini. I ako se Mladenovac opet pa dogodio tu u blizini, prosto su, njima je to bilo toliko strano, isto koji svima nama, svi smo bili u šoku. Ali deca nisu bila u tom smislu u šoku, deca su samo bila, ma to se desilo tamo negde, to kod nas neće da se desi. Nisu osjećala uopšte ni strah po tom pitanju, niti su, da kažem, predočavala neku opasnost da bi se to možda dogodilo negde u našoj školi ili u nekoj našoj opštini. Prosto im je to bilo, kako da vam kažem, kao da nema veze uopšte, ni sa školom, ni sa decom, ni sa čim, totalno strano, totalno ne dotiče ih. Što je po meni, da kažem, dobro u smislu njihovog mentalnog zdravlja. Ja sam razgovarala sa decom, čak i stariji učenici su bili, ne, kao, ma to se dogodilo tamo, oni su nešto drugo, mi smo nešto drugo. Prosto mala škola je kao porodica. I stvarno se tako i, da kažem, i ponašamo i doživljavamo jedni druge, tako da nam roditelji nam dođu kao to neko proširenje naše školske porodice i stvarno tako i funkcionišemo. Mislim, kod nas, iako se dogodi neki konflikt, to se vrlo lako razreši, jer prosto to su deca, ili su komšije, ili su rođaci, znaju se od vrtića, mislim, stvarno ne može da dođe do nekog ozbiljnog sukoba. I do nekog, i primeti se ukoliko dođe do nekih problema, da. Nekih promjena kod deteta, do pojave neke oscilacije u ponašanju, odmah reaguju. Prvo nastavnici prijave, primetio sam to dete mi nervoznije, nešto se dešava, daj da vidimo šta se dešava. Tako da se odmah, lako se reaguje, brzo se reaguje, što je vrlo bitno. Možda bi se to dogodilo i u Ribnikaru da je bila manja škola, ili da je bilo više stručnih saradnika koji bi imali vremena da obrate pažnju na toliko dece. I mislim da naše društvo pedagoško i psihološko upravo sada i rade na tome, udružili su se u tome da se napravi malo bolji, da kažem, i naš plan rada i način i kako da se te neke, da kažem, nus pojave u školi dovedu u red. Danijela, evo, vaša škola, govorimo, mala je seoska škola, ali svakako imam i neke prednosti i zato i imate dece koje dolaze i izlaze deca i kvalitetna i talentovana i postižu se i dobri rezultati i na brojnim takmičenjima. Škola je opremljena, je li tako, na svim mogućim i onim što je neophodno za funkcionisanje nastave. Naravno. E pa imamo jednu neobičnu pojavu što se tiče toga. Došla nam je porodica prošle godine iz Beograda. I ljudi su izabrali malu seosku školu da žele da njihova deca dolaze kod nas, da budu naši đaci. Trenutno im je devojčica u prvom razredu, očekujemo dečaka koji će na jesen krenuti. Tako da ipak ljudi gledaju da je ta mala sredina bezbednija, zdrava, da se tu neke tradicionalne vrednosti neguju još uvek i da je to
da kažem, i taj pristup deci je srdačniji i jednostavniji i lakši kad vi imate manje dece u odeljenju i kad imate manje dece u školi. Upravo što sam rekla s početka razgovora, znači ja svako dete znam makar poliku. I čim mi uđe drugo dete, što kažemo, ovo nije moj đak. Odmah odreagujem, onda oni kažu, a pa on je bio pre nego što ste vi počeli tu da radite. Tako da mi drugi đaci kažu da je to neki stariji đak od ranije. Imate dosta posla u školi, evo, dakle, i sa decom, i sa kolegama, i sa roditeljem, to je dakle jedna cjelina koja mora da funkcioniše, jer bez svega toga nema nam ni opstanka, ni daljeg. Mi, hvala Bogu, eto, funkcionišemo dobro, rešavamo sve probleme, otvoreni smo za saradnju sa roditeljima i pozivamo uvek roditelje, obratite se za pomoć, što god treba, bolje da rešavamo svi zajedno nego da vi se, da kažem, mučite sami i mi se mučimo sami, ili da ne znamo da se vi mučite, a možemo možda da pomognemo. Uvek je bolje da se ujedinimo, da pomognemo deci da se reši šta god treba.